Pressing. Pressing. Dragi slušalci, dragi gledalci našeg portala, dobro jutro. Baš onako kako smo i najavili. Ja bih rekao da je ovo krenuo serijal Pressinga sa ljudima iz Dimitrovgrada. Pre neki dan je ovde bio najpre dr. Vasko Velčev, Vasil Velčev, zamenik predsjednika opštine. U ponedeljak smo razgovarali sa republičkim poslanikom iz Dimitrovgrada, Vladicom Dimitrovom. A evo sada, da tako kažem, i glavni gostiju. Glavni gosti u smislu da su ovde mladi ljudi koji su, ajde tako ću reći, figurativno uzeli vruću peglu da nastave da vode ovaj grad. Mladi gospodin, predsednik Zoran Đuro, kome mi želim dobro jutro. Dobro jutro i vam i vašim slušalcima. Kako ste, gospodine predsedniče? Hvala na pitanju, dobro. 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 I naš stari znanac, gospodin Dragan Mančev, koji, sa kojim smo počeli priču još kada još kad bio sekretar, no mislim da je sad i dalje to ili nešto drugo, u visokoj strukovnoj školi, onako baš lepo započeli priču. I evo, kad je neko sposoban, on onda napreduje. Dragan Mančev je sada ponovo predsednik Skupštine opštine. Dragane, dobro jutro. Dobro jutro i dobro jutro vašim slušalcima. Ono što obično pitam na samom početku moje goste, to je jutros kada ste krenuli ili trenutno, šta je to što je na vašim stolovima značeno, što bi karakterisalo ovaj dan, recimo, po nečemu, gospodine predsjedniče? Bilo je dosta dokumenata, me sačekalo na stolu, a najviše je bilo dokumenata iz oblasti socijale, raznim davanjima koja je opština predvidjela i za prema onim najugroženijim, prema najugroženijim stanovnicima naše opštine. I to je ono što smo mi rekli u startu da nećemo menjati. Funkcioniše, ali osnov naše politike kao i prethodno jeste da socijalna davanja i ove godine sigurno nećemo smanjivati, jer kad su teška vremena, kad nema dovoljno novca, oni koji su najugroženiji, najugroženije kategorije stanovništva najteže podnose teret krize i njima treba pomoći. Da bi, jednostavno nije moguće svima pomoći, da bi odvojili sredstva i njima pomogli, moramo slovno rečeno ne da uzmemo, ali prava nekih koja su možda i prevelika, malo uskratiti. Doće trenutak kad ćemo o socijali pričati, ali sam onako na prvu loptu da čujem šta je to najaktuelnije. Dragane, kod vas? Pa zna se, u skupštinskoj kancelariji predsednika skupštine je najviše papira vezano za sledeću sednicu skupštine opštine. Kancelarija predsednika skupštine je prepuna takvih dokumenata. Pripremamo sednicu skupštine vrlo brzo. Ovih dana će biti ta sednica već, naravno, u toku je priprema za promenu svih odbora, nadzornih, upravnih, školskih, kao što je normalno, svaka nova vlast postavlja svoje ljude na bitna mesta kako bi lakše upravljala gradom. Predsjedniče, ono što sam i sa Vladicom, mada se on malo opirao onoj konstataciji mladi ljudi, pa kao kaže da on više nije u toj meri na takav način mlad, ali je naravno mlad s obzirom na to da sada i republički poslanik, da je bio pred toga predsednik opštine, da je lekar specijalista, i kada se sve to nakupi za jednog mladog čoveka, onda to predstavlja izazov. O vama malo znamo i vi ste, da tako kažem, jedno novo prijatno iznenađenje u smislu naš odnos prema životu je da ima što više mladih ljudi. Tako da je dobro što se mladi ljudi pojavljuju i što ih ima. Pa nekoliko rečenica o sebi. Vi ste ko? Ja sam Zoran Đuro, ekonomista po zanimanju. Eto, kako su me novinari okarakterisali, oni koji prate već Caribrodsku političku scenu, kažu da sam najmlađi predsednik opštine. Aha. Radio sam u elektrodistribuciji do dolaska na mesto predsednik opštine. U politiku sam ušao 2001. Sada već davne 2001. godine, tako da sam možda po godinama mlad, ali po političkom iskustvu možda nisam najstariji, ali smatram da ga imam sasvim dovoljno za obavljanje jedne takve odgovorne funkcije kao što je predsednik opštine. U Skupštinu opštine Dimitrovgrad sam ušao kao kandidat, odnosno kao nosilac liste grupe građana Pravde i Solidarnost. Pre toga sam bio član u Demokratskoj stranci Srbije, bio sam jedan od osnivača
opštinskog odbora tadašnjeg daleke 2001. godine. Od 2004. do, ja mislim, 2010. godine sam bio član Nacionalnog saveta Bugarske nacionalne manjine, tako da imam određena predznanja. Što bi rekao narod, potkovani ste politički. Zavisi zašto. U onom smislu koje je potrebno za procene, za znanje, za razumevanje, za odnose ljudima. Nadam se da ste u pravo, vreme će pokazati. No, to sam mislio. Evo šta, ja sam to konstatuo. O Draganu Mančevu znamo dosta, tako da ne bih da sada vas, ali ajde nekoliko rečenica. Pa javnosti u Pirotu i u Dimitrovgradu su, aj kažem, i u okrugu poznati su sa mojim imenom, ne toliko vezano za politiku, već više za moju... Za obrazovanje. Ja sam šef nastavnog centra Visoke poslovne škole strukovnih studija iz Blaca, koja radi od 2004. godine u Dimitrovgradu. Ja malo reklama za školu. Da, naravno. A u politiku sam ušao zajedno sa gospodinom Đurovim 2001. kada smo osnovali opštinski odbor Demokratske stranke Srbije. Nas vezuje i srednja škola i osnovna škola. Mi smo 8 godina bili zajedno u udelenju, 4 godine smo zajedno sedjeli, da. Tako da evo sada upravljamo opštinom. Nadam se da će... Sada ste u istoj klupi, ali su stolice, jedno je tamo, jedno vamo. Za istim stolom ste faktički... U susednim kancelarijama. U susednim kancelarijama, ali i dalje sedim u istoj klupi. Dobro. Evo šta smo konstatovali takođe sa Vladicom, a i sveukupno je stanje takvo da se neka linija između... Ranije su postojali žuti, crveni, plavi, beli i tako dalje. Sada se to nekako gubi i neki cilj svih oni koji su u politici, ajde da vidimo šta možemo da uradimo za ovaj narod i da što pre stignemo do te Evrope, do nekog boljeg života. Tako da, evo, ja sam dao primer da recimo u ekipi premijera Aleksandra Vučića ima dosta ljudi, stručnih ljudi koji su nekada pripadali nekim drugim strankama. Interesuje me na koji način vas dvojica, vi ste već u svom političkom pedigreu rekli kako ste se razvijali, kako ste rasli. Pretpostavljam da se ta linija gubi i da je najvažnije. Ajmo da vidimo šta možemo da danas uradimo za Dimitrovgrad. Zato sam vas pitao šta je na stolu. Evo ovako, ja sam i u prvom obraćanju, pošto sam izabran za predsednika opštine Dimitrovgrad, rekao da neće biti revanšizma i ništa to nije pompezno, možda tako zvuči kao nekakva politička fraza iz bliže i dalje prošlosti, ali suština jeste tako. Vi imate s jedne strane političke zahteve, kada morate da uložite strah vaše stranke, vaše koalicije, odbornika, svih onih ljudi koji su glasali da upravo vi budete predsednik opštine ili predsednik skupštine, ali s druge strane ne smete da zaboravite i zanemarite mišljenje struke. Po raznoraznim pitanjima, ne po raznoraznim, po svim pitanjima. Po svim, da. Bilo da je u pitanju rad opštinske uprave, bilo da je u pitanju rad komunalca, ako hoćete, radi vaših kolega u radio televiziji Carigrad. Mišljenje struke morate da ispoštujete, u suprotnom bit ćete u problemu. Jer čovjek ne može sve da zna. Naravno. Da. Postoji jedna bugarska izreka, čičko tričko, ekspert za sičko. Ja sam to rekao, moj prethodnik je otprilike bio, ja ću to da vam prevedem, ako niste, mislim da ste razumeli. Razumeo sam, ali možete da prevedete čisto kao poruku. Pa, ne postoji bukvalan prevod, dajte, koliko razume. Da. Ja mislim da je glavni problem i mog prethodnika i nekih ranijih predsednika, tu bi izuzeo gospodina Vladicu Dimitrova, on ne spada u tu grupu ljudi, upravo jedan takav odnos. I onda smo dolazili do problema, znači da se predsednik opštine meša u sve i svašta, da pokuše da razume sve i svašta, jednostavno fizički je nemoguće. Morate da imate oko sebe stručne ljude, morate da imate oko sebe poverljive ljude, naravno morate da imate ljude koji vas podržavaju, politiku vaše stranke. Predsednik opštine je osoba koja kreira politiku. Predsednik opštine u krajnjoj liniji može da bude i čovek bez škole koji se, tako da kažem, palcem potpisuje, ali mora da ima osjećaj... Da razume život. Da razume život i mora da ima osjećaj za ljude, mora da ima, da bude svestan da mora da struci na značaju, da nije politika jedino ta koja može da vodi grad. Politika daje neke usmerenja, daje neke smernice, ali morate da imate stručne ljude. Neki preduslov, recimo. Tako, morate da imate stručne ljude da vam konkretne stvari odrade. I ono što ste rekli, nekadašnja podela na crvene, žute, plave u Dimitrovgradu i zelene. Ne samo u Dimitrovgradu, mislio sam svuda, ne samo u Dimitrovgradu. Više, postoji, znate kako? Postoji, na papiru postoji, ali mislim da je to, da je ta priča prevazića. Ali se gubi polako. Gubi se, besmislene. Besmislene, upravo ja i... Mnoge boje više nemaju tu snagu, izbledele. Nemaju.
nemaju snagu. Ja vidim boju koja se zove Srbija, vidim boju u Bugarskoj koja se zove Bugarska, ali vidim boju koja se zove Evropska unija. To je ona boja koju treba da težimo i onda će se rušiti granice, onda više neće biti zapadne pokrajine, južne pokrajine, neće biti Vojvodine, neće biti Sandžaka, neće biti. Tako je. Razumete? Tako je, onda ćemo pričati o regionima i kada govorite o Evropskoj uniji stav naše stranke. Moje Draganove stranke jeste ulazak Srbije u Evropsku uniju, ali pre svega trebamo da vodimo račun o sebi. Ja kao predsednik opštine, mene interesuje, pratim rad republičke vlade, ali ne trošim previše vremena. Ima ko je zadužen da organizuje rad vlade, to je premijer Vučić. Ono što mene interesuje, to je rad opštine Dimitrovgrad. Verovatno postoji u vladi ko se interesuje kako će Srbija, kome je posao da obezbedi Srbiji što brži i bolji, tako da kažem, ulazak u Evropsku uniju, tako da i priča o Evropskoj uniji, na lokalu, iskreno da budem za mene kao predsednik opštine. Ne, kao viši cilj. Kao viši cilj može da postoji, ali ne treba previše energije i reči trošiti na Evropsku uniju, jer mislim da sa ovog nivoa vlasti mi možemo da imamo načelno kao ideju naše stranke, ali ne moramo previše kako, da pričamo o tome. Dragan je iz sfere obrazovanja. Kako razumem Evropsku uniju? Evropsku uniju razumem kroz bolje zakone, kroz rad koji će biti mnogo priljezniji, kroz odnose koji će biti, kroz ekologiju bolju. Na takav način razumijem ja Evropsku uniju, ne kao neku instituciju, mi ćemo gore sada se nabijamo u parlamente pa ćemo da vodimo politiku. Ne, nego da se menjamo u tom smislu. To je neka moja vizija toga kako bi to trebalo da izgleda, Dragane. Pa naravno, znači, idemo ka jednom društvu koji je, za razliku od nas, mnogo uređenije i mnogo, ali kažem, organizovanije, imaju mnogo više pravila koja su primjenjivija na samom terenu, za razliku od naših. Međutim, imamo dosta i naših zakona koji su prilagođeni našem mentalitetu, tako da ne smemo da zaboravimo ni to. Moj ipak neki stav je da, Evropska unija, ali moramo da vodimo interesa i o potrebama našeg naroda, i o kulturi našeg naroda, i o mentalitetu našeg naroda, jer germanski i slovenski narodi generalno su različiti i po mentalitetu, i po načinu razmišljanja, i po načinu života. Tako da ne može biti jedan unificirani zakon za sve. Evo imate primer Grčke. Grčka je pravoslavna država koja je na Balkanu, koja ima drugačije razmišljanja, drugačiji način života, drugačiji pogled na svet od Nemaca, Francuza, Španaca i, kao što vidite, dugi niz godina Evropska unija, ajde da kažem, kuburi sa Grčkom, Grčka takođe kuburi sa Evropskom unijom i ne mogu baš da nađu neki zajednički jezik. Tako da Srbija na putu ka Evropi treba da vodi baš računa o tome, da uskladi svoju kulturu i svoje razmišljanje, svoj način života, da uskladi sa evropskim zakonima, ali da ne zaboravi ono što je bitno vezano za narod. Dobro, ali ono što je bitno za nas, vi ste lepo rekli, kada se probavite ujutro, vas interesuje Dimitrovgrad, Evropske unije i vladu Srbije ima neko ko će voditi. Međutim, možemo da pričamo o Evropskoj uniji, nije nikakav problem, imamo na 5-6 km, možda 10, Evropsku uniju. Prosto, imamo je, kao primjer, da. Uđemo u Bugarsku i vidimo dosta toga lepog i prijatnog. A imamo ali, i drugu stranu. Imamo i drugu stranu. Imamo i petak i subotu i u Dimitrovgradu i u Pirotu. Tačno. Tako je. Da. Međutim, ja želim da apostrofiram ono što je važno, to je da se radi o nekim zakonima o kojima ćemo da pričamo, koje moramo da donesemo da bi neke stvari konačno počele peglom. Evo, zakon o lokalnoj samoupravi, zakon o planiranju i izgradnji, upravo su teme zakoni iz ekologije, sudstvo moramo da stegnemo, sredimo, to su sve stvari koje dodiraju nas. To je u redu, to je u redu, to nije problem. Na to mislim ja, ne mislim ja na visoku politiku Evropske unije i tako dalje. Mene to interesuje, pa ćemo o tome da pričamo, ali idemo redom. Ono što želim na ovaj prvi deo, neko zagrevanje, emisija se zove Pressing, pa je bio lagani Pressing na početku, sad ćemo malo brže, da tako kažem, da igramo. Ja nisam slučajno rekao da ste uzeli vruću peglu. Ili vruć krompir, sve jedno, da. Tako da, ne bih da se mnogo vraćam, sa Draganom smo pre neko jutro malo pričali o tome, ali kada smo pre 15-20 dana, ja sam sa nekim ljudima iz lokalne samouprave pričao, ne, pre mjeseci po dan, kad su objavili i rekli, ja sam tu cifru
806 miliona. U glavici ja, kad smo razgovarali koliko smo, pa evo, 800. 806? Da. Tu sam cifru napisao 800 i odmah je on počeo da, da priča o tome. Evo, ja samo kažem 800. A vi pričate dalje. A ništa, jo. Vi pričate, vi mislite na razgovor sa, sa gospodinom Dimitrovim, na razgovor o našem budžetu. Samo priča, sam napisao 800. Pričate, pričate o cifri 800, ja mogu da kažem to je cifra 8 i to u ovom trenutku nije realno. Naši prethodnici i dan danas govore, sada na sreću u opoziciji, kažu da je to ambiciozno. Moje mišljenje je i stav moje stranke i koalicije da je to bolesno ambiciozno, nije zasnovano na realnosti. Imamo budžet iz 2014. budžet iz 2013. budžet iz 2012. To je ostalo mrtvo slovo na papiru kada su oni radili budžet za 2015. godinu. Nisu uzeli realno da sagledaju prihode, da, vidu, da vide šta je ono realno, normalno što može u 2015. godini da se očekuje da uđe, bukvalno rečeno, da uđe u budžet opštine Dimitrovgrad. Mi ćemo ove godine, mi kažemo 800 miliona, to nije realno, nije normalno i sve je planirano da se finansira iz tekućih prihoda i kada bi tome pribegli, verovatno bi došli u situaciju da zadužujemo opštinu. To nam nije namera. Nema šanse. Zadatak naše koalicije jeste da obezbedimo tekuću, neophodnu tekuću likvidnost budžeta, da, da vršimo jednostavno neke rezove, da vidimo šta ono nije prioritet, da odmah u startu skinemo. Već sam rekao, kada su socijalna davanja u pitanju, tu neće biti značajnih korekcija, možda će biti drugačija preraspodela. Jednostavno, a odgovorna opštinska vlast ne sme sebi da, da dozvoli luksuz da uzme 200 ili 300 miliona kredita, preračunajte to u evrima, to je 2,5 miliona. Izgleda da je to bio cilj, ove razlike između 500 realnog i 800 izgleda da odgovorno, odgovorno tvrdim da to jeste bio cilj i to bi rešilo ovu godinu koja će verovatno da bude izborna. Znate da, a posle, pitanje je posle. Znate kako, ja i, i moj kolega Mančev i drugi škole Dragan, mi smo 78. godište, imamo 37 godine i mi planiramo u Dimitrovgradu da živimo još dugo, dugo. Još jedno 50 najmanje. Da, dobro, koliko bude, ali ne planiramo da, da odemo i onog dana kad budemo odlazili sa vlasti, želimo da se povučemo časno i čistog obraza, ne da ostavimo, da ostavimo opštinu u dugovima, jer nismo tako, nismo tako navikli, možda u tom, u izvršnoj vlasti smo možda novi, pre svega ja, dobro, Dragan je u skupštinskom delu, ali mi isto tako pomaš, nemamo, nismo do sada bili direktori niti nekog manjinskog medija, niti fonda za izgradnju puteva, nismo imamo nikakve repove iza sebi, apsolutno nemamo nikakav problem da ispriča, izađemo bez ikakvih repova. Nismo navikli da, da pravimo repove kad se povučemo s određene funkcije i da to građanima ostavljaju posle da, da oni to rešavaju kako znaju, umeju, nema ništa toga. Obezbedit ćemo tekuću likvidnost budžeta na realnom nivou od 500 miliona dinara, možda koji je milion više, koji je milion manje. Biće sredstava za ono što je najvažnije za opštinu, biće sredstava za vodovod u, u Gojndolu, biće sredstava za vodovod nemojte u Željuši. Nemojte detalje, to ćemo, da, nemojte pitanja da me uzimate. Vi ćete, ja sam koncipirao tako da više govorite o, na ovakav način, a da Dragana opteretim nekim konkretnim ciframa. S obzirom da prolaze kroz njegovu kancelariju i o tome kad radi sednicu skupštine mora da, da, da operiše. Vi ste sad u pripremi rebalansa budžeta, ja bih to nazvao drugačije, u pripremi krenule, evo ga, treći mesec, vi ste u pripremi novog budžeta. Da. Kako ćete ga zvati? Rebalans budžeta ili... Rebalans budžeta, kada imate, nemate stabilnost, da kažem, nije vam ujednačena prihodna i rashodna strana, onda morate da pribegnete rebalansu budžeta, pošto ste spomenuli Evropsku uniju, samo verovatno imate podatak da u srećnije sređenim zemljama Evropske unije rebalans budžeta nije česta stvar. Apsolutno. Kada dođe do rebalansa budžeta obično pada vlada. Međutim, to je kod nas... Kod nas svaka 2-3 meseca. Kod nas i uobičajeno. Kod nas budžet kao jedan od osnovnih dokumenata u lokalnoj samoupravi postoji kao nekakav slobodni sastav gde možete da napravite nekakav spisak želja bez realnog objašnjenja. Ja sam rekao ne rebalans, nego rebalanse budžeta ćemo u ovoj godini imati. Mi smo sve javne nabavke u razgovoru, da, tako je. Nažalost je tako, da. Ali je tako. Mi smo sve javne nabavke u većim javnim preduzećima stopirali, ono što nije neophodno, ono što se ne tiče tekućeg poslovanja,
Tako da u ovom trenutku, danas, sutra, rebalans nije potreban. Zato što smo direktorima rekli, ljudi, ne možete da planirate da raspisujete javnu nabavku za novi automobil, pa vlada premijera Vučić je odlučila da proda neke proda automobile. Automobil. Nije odgovorno, ajde, pustimo vladu, nije odgovorno prema sugrađanima. Imamo veliki broj nezaposlenih, imamo 1000 problema, nećemo da kupujemo nova kola i uopšte nije bila planirana javna nabavka novog automobila i to smo stopirali na 2.200.000-300.000 i to je stopirano. Tako da u ovom trenutku vrlo ozbiljno pristupamo prvom rebalansu budžeta i ja se nadam u narednih mesec do mesec i po dana imaćemo predlog, daćemo predlog Skupštini sa opštinskog veća i bit će usvojen. Verovatno septembra meseca ići ćemo i u drugi rebalans. Znate, izvinite samo što da kažem. Znate o čemu se radi? Nije tu nikakva skrivena želja ni neozbiljnost, ali imate situaciju da neka stara dugovanja dolaze na naplatu, uradite vi lepo primopredaju vlasti sa vašim prethodnikom. Ali to je trenutno nekakvo knjigovodstveno stanje, nemate mnoge račune koji će da dođu na naplatu, nemate mnoge sudske presude koje, hajde tako da kažem, mene su iznenadile. Mislim da nije bilo potrebe da se sa nekim ljudima ili sa nekim firmama sporimo, ali dobro, to je tako. I onda vam je rebalans potreban jednostavno da te neke stvari ispeglate i da uvedete u normalno. E sad, Dragane, sednica će biti kada? Ajmo da budemo baš operativni. Sednica će biti u ovih dana. Znači, ovih dana, dobro, recite mi. Znači, ubrzo će biti sednica, priprema sednica. Ovo je rebalans budžeta. On neće biti na toj sledećoj sednici. Dobro, ali da govorimo o budžetu. Obično postoji leva i desna strana. Ova leva, kako ćemo ubrati sredstva, tako je, da vidimo koliko iz privrede, koliko od zaposlenih, koliko od transfera, koliko ćemo na neke druge načine, projekti i tako dalje. A kako ćemo da trošimo? Prema tome, domaćinski je pogledati jednu i drugu stranu pa onda praviti. Moje pitanje je upravo to. Da li već imate levu i desnu stranu u svojoj projekciji? Pa znate kako, za jedan ozbiljan rebalans budžeta je potrebno dosta i vremena da se to odradi. Kao što je rekao predsednik, morat ćemo sve službe da uključimo, da vidimo realna dugovanja opštine, koliko su potraživanja koja nisu još uvek pristigla kod nas, koliko su sudska dugovanja, moramo da predvidimo i nepovoljne sudske odluke ka opštini u one sudske procese koje su već traju dugi niz godina. Znači, ono što smo mi nasledili od bivšeg rukovodstva. A nasledili smo veliki broj sudskih postupaka koji će najverovatnije biti nepovoljni po nas. A ko je koga tužio? Pa, tužile su, mogu reći, kažem, Elektrodistribucija je tužila opštinu, Železnice su tužile opštinu, Vodopriroda Ćuprije je tužila opštinu, Radiotelevizija Carevo tužila opštinu, niz pravnih lica koje su uputile tužbe i nažalost ljudi su u pravu što se toga tiče i nažalost po Dimitrovgrad i po budžet Dimitrovgrada te sudske presude biće negativne po grad. Što znači da ćemo mi morati biti spremni da uđemo u... Na koju cifru ste psihički spremni? Psihički spreman sam apsolutno na sve. Znači, ako sam bio spreman da se prihvatim da budem predsednik opštine... Ja, koja je cifra u igri? Mislite... Daleko bilo ovo što treba da izgubite tužbu. Pa ne bi sada licitiram, ajde. Neka to ovako vrlo, vrlo, vrlo okvirno negde, ja se nadam ne više od 40 miliona, u najgorem slučaju možda i 60, mada mislim da nije dobro, realno. 10% skoro. Nije i preko 10%, kad je realnost u pitanju. Tako, oko 10%. I to nije zanemarljiva cifra. Pa nije, zato sam pitao. Nije zanemarljiva cifra. Već smo sa ljudima koji su u sudskom sporu sa našom opštinom, već smo razgovarali. Verovatno ćemo čim bude sudski... Neki reprogram nešto. Tako je, razgovarat ćemo, vidjet ćemo da li postoji mogućnost da jednostavno to dugovanje izmirimo na rate. Ajde, Dragan, da nastavi da govori ciframa. Dakle, vi projektujete budžet, koliko sam razumeo, i predsednika na nekih 500 miliona otprilike. Pa spustit ćemo na realne cifre, jer ambicije su drugo, realnost je drugo. I mi bi voljeli... Sad, mi smo ambicije... na kojoj bazi, koliko od poreza, doprinosa, taksi, zna se jedino znači, koliko od transfera? Mi ćemo lako da vidimo koliko su transferi države, lako ćemo da to vidimo... To se zna, to je već objavljeno, lako ćemo da vidimo koliko su mesečni prilivi sa...
graničnog prelaza sa takse. Mi ćemo lako da vidimo znači, koliko su nam... E sad, imamo tu još jedan problem. Porez na imovinu je isto nakaradno urađen. Imamo veliki broj pritužbi građana. Morat ćemo i to da svedemo na neke normalne cifre, na normalno stanje, kako bismo vidjeli koliko je realna cifra da mi uberemo. To nije mali posao. Znam, zato vam kažem da ćemo jedno mjesec, mjesec i po dana ozbiljno raditi na tom budžetu, uključit ćemo sve službe kako bismo sveli u realni okvir cifru sa kojom može opština da raspolaže. Jedno su ambicije. Ja bih volio da Dimitrovgrad bude ili Srbija da bude kao Švajcarska. Međutim, ajde da budemo prvo kao Slovenija. Da krenemo redom ono što je, što možemo, što je realno, da, a ne da, da fantaziramo sa 806 miliona i to uključujući, ne uključujući komunalac koji ima 200 miliona budžet. Znači, mi smo ušli sa ovim nerealnim budžetom i sa budžetom komunalca u neku cifru preko milijardu dinara. Tako da to za Dimitrovgrad, znači milijardu dinara. Da. Znači, ne možemo sa takvim ciframa da baratamo kad to nije realno stanje u Dimitrovgradu. Samo da vam samo jedna korekcija, pre nego što mi date šlagvort. Da. Samo jedno vama pojašnjenje vašim slušalcima. Vi nas uporno, kako ćemo prihodnu stranu. Niti smo ja, niti smo Dragan čudotvorci, niti imamo čarobni štapić. Ne, samo realno pitam. Kako, realno, vam kažem 500 realno vam kažem 500 miliona. Znači, to je negde. Od 450 do 500. Ispod 450 neće da bude, nema šanse da bude preko 550. Znači, da. To vam je oko 500 miliona. Struktura kakve u ovom trenutku ne mogu tako da vam kažem napavljati. Ali to je nešto što kažem, nemamo čarobni štapić. Nažalost, nemamo čarobni štapić, ne možemo da povećamo prihode. To je ono što je realno. Ne može veštački, jedini, mora realno da se... Tako je. Jedini način je projektno finansiranje. Doćemo i do toga. Tako da, ono, samo trenutak, ono oko čega vodimo računa, ako imamo tih 500 miliona, i to je gotovo izvesno da je tako, moramo da vidimo rashode, da poređamo, da ne izlazimo okvira. Ako imamo ovu moguću presudu negde oko 40-50 miliona, to će na kraju suda kaže, moramo i to da uklopimo. To je, više se bavimo ovim rashodima da ih redukujemo nego prihodima. To je moj šlagvort. Ono što dakle, će... samo malo. Budžet je bukver. Budžet je nešto na osnovu čega? Na osnovu kog bukvara da vi sad učite, radite? Ako je ovaj budžet nerealan, kako vi sad trošite pare? Sa koje kažem, pozicije? Osim, na koje samo način? Ovako. Znači, kad usvojite budžet nakon budžeta, znate da postoji plan javnih nabavki. Tako usvoji je. Se plan javnih nabavki. Usvojen je plan javnih nabavki za opštinu Dimitrovgrad. Je li realan sad? Nije, on je u skladu sa budžetom. Ali ja vam upravo to kažem. Ali ja sam vam odgovorio, ali vi niste razumeli, da, vi niste dobro čuli. Aha. Rekao sam da smo stopirali nabavku automobila. Znači, dobro. Ova stavka koja je u budžetu, mi ćemo to da brišemo. Bilo, da. I stopirali tako dalje, ne plan. Samo automobil. Imate tamo raznorazne projekte u infrastrukturi koji u ovom trenutku nisu prioritetni, a koji možda su reda veličine nekoliko desetina. Evo komunalna 200 miliona. Ne, komunalac posluje, to je nešto drugo. Ja vam govorim o direkciji koju finansira opština, čiji je budžet planiran na 300 miliona. Okay. Međutim, tamo postoje mnogo stvari, po nekoliko, 23, 40 miliona, koje u ovom trenutku nije... Nemam budžet pred sobom da bi mogao da vas pitam ovo naduvali... Dobit ćete budžet, eto, ni ja nisam doneo budžet, ali verujte, kad vam dam budžet, treba će jedno 4, 5, 6 ili 7 dana da ga lepo poručite, pa onda da mi pitate. Znam da su mi Piroćanci rekli blago Dimitrovgrađanima, ali su digli na 800 miliona. Ono što, idemo dalje. Što slušalci, a i gledalci, naravno, ne znaju, a ne znate ni vi, to je da, pored toga što predsednik opštine sa svojim timom, uključujući i mene, vodi računa za domaćinsko poslovanje budžeta, za trošenje novca, on ima svoj tim koji već mesec i po dana dobro radi na, ajde kažem, slobodno, ovom puta mogu slobodno kažem, privlačenju investitora. Ja se nadam da ćemo, ako ne već i za desetak dana, moći, neću ništa zvanično kažem, ali moći ćemo da se pohvalimo nečim, što nisu uspjeli prethodnici, a toliko su galamili oko toga, jer ja koliko se sećam, kad je gospodin Nebojša Ivanov došao na vlast, rekao je, evo ih investitori na granici, samo čekaju da se promeni piju vlast. Kafu. Da, piju kafu. Tu su desetak miliona evra, evo samo što nisu, pa evo radna zona jedna, pa evo radna zona dva, pa evo sad će fabrika, pa evo sad će ovo, pa sad će ono, pa sad će bazeni, pa sad će ovo. No, od toga nije bilo ništa, naravno. Evo, mi smo imali do skoro plan detaljne regulacije koji isključuje jednu firmu koja radi 10 godina gore na graničnom prelazu, koja ima 30 radnika, njih isključuje iz poslovanja da bi otvorio gastromjet pumpu koja bi zaposlila 20 radnika. I to je njegova investicija u gradu.
to je planirana investicija bila, što nije uopšte, nije logično da jednu firmu uništite koja radi već 10 godina, koja ima 30 radnika, da biste otvorili neku drugu firmu koja je pumpa sa restoranom za 20 radnika. Iako je to nešto dobro za grad, ja ne vidim, mi smo to zaustavili. Tako da ćemo u najskorije vrijeme i na tom polju moći da se pohvalimo, a to će naravno uticati i na ovaj prihodni deo, kada će se naravno povećati broj prihoda od poreza na dobit. Predsjedniče, ovo će biti uvod da Dragan razigra cifre, a to je, obično pitaju predsjednike opštine kako će vam budžet biti, pa onda predsjednici kažu razvojni, pa kažu socijalni, pa kažu ovakav, kažu onakav, s obzirom da se od skora pretpostavlja da vi sada kuvate i u svojoj glavi, a i sve ukupno, pomenuli ste prvo socijalu, što mi se dopalo na samom početku, ali kako će vam budžet kada ga budete definisali sa ovih realnih 500 miliona izgledati? Ja sam već rekao, nažalost tu mnogo prostora da, iskreno rečeno, za igru nemate. Da kažem, bit će razvojni budžet, to je bilo neozbiljno i neodgovorno. Da. I već sam vam rekao zbog čega. Ono što i neka sredstva koja su predviđena da uložimo, ajde da kažem, u neku investicionu budućnost Caribroda ili Dimitrograda, Caribroda, kako ga naši sugrađani zovu. Dobro, sve jedno. Već su neka sredstva uložena, kupili smo ovu bivšu fabriku u Cilej, o kojoj je predsjednik sada skupštine govorio. Moj prethodnik je već bio uplatio depozit od 3 miliona dinara, onda sam ja po dolasku na mesto predsjednika opštine morao u roku od 3 dana da potpišem ugovor i da uplatim još 5 miliona i to sada je vlasništvo opštine Dimitrovgrad. Ima nekoliko je bilo zainteresovanih firmi iz Republike Bugarske, jedne iz Republike Srbije. Juče smo imali posetu iz Ministarstva financija direktora slobodnih zona sa vašim direktorom iz Pirota je posetio Dimitrovgrad, ljudi su pogledali lokaciju. Jeste tako, gospodin Milan Ristić. Ideja, znači, postoji, vidjet ćemo, postoje neka pismo namerama, vidjet ćemo i sa slobodnom zonom Pirot, postoji vjerovatno mogućnost, ne samo nije u pitanju dobra volja slobodne zone, Pirot postoji, ali je, znači, to se rukovodi sa... No, to je dobro, da. Postoji, vidjet ćemo da razmotrimo mogućnost da li postoji način da se slobodna zona Pirot proširi, slobodna zona Dimitrovgrad, ne dolazi u obzir. Mislim, super bi bilo, ja bih voleo da imamo i slobodnu zonu, ali nije realno, nije moguće. Slobodna zona treba investicije od 3 miliona evra, 100 novo zapošljenih. A ovi su već u 50 najpoznatijih u svetu. Slobodna zona Pirot. Tako je. Postoji tako rating. Je, tako je. Pa vam treba, znači, neozbiljno bi bilo da govorimo, ali ono što je ozbiljno je da ozbiljnije sarađujemo sa komšijama i konkretnije. Da, naravno. I konkretnije da sarađujemo sa komšijama, jer mi smo upućeni na Pirot. To Vladica govori također. Da je to jedan pa način, to je, da. Mislim, šta sad, da li govorim ja, da li govori Dragan, da Vladica, znači ili normalno razmišljate ili razmišljate na neki drugi način. Sve ne znam kako sve to... Sve mi jasno, da. I to je vest za nas, bili su Ristić i Kostić i kakvi su prvi razgovori, ajde malo samo tu još dajte neki detalj. Ne bi jeste detaljima, ostavili su... prostor, jeste ostavili da se... Naravno, uskoro ponovo, naravno, pa... naravno da smo ostavili prostora da se uskoro vidimo. Na sastanku su bili prisutni, gospodin Mančev spomenuo, ljudi koji se bave mogućim dovođenim investitora, to su mladi momci iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Oni su bili na sastanku, ja sam vrlo zadovoljan njihovim radom u prvih mjesec dana u opštini, vidim da su bili sputani, stavljeni po strani u prethodnom periodu, daćemo im šansu i vezano za bivšu fabriku Cile i kad se javi neko od investitora... A šta planirate za Ciletom? Ajde, da idem do kraja. Vidjet ćemo, bilo je nekoliko ideja. Vidjet ćemo, mi možemo da planiramo šta god hoćemo, ali opština ne može tamo da otvori fabriku. Vidjet ćemo kakve ponude budemo imali. Postoje neka pisma o namerama, jedna su stigla kod predsjednika opštine, druga su stigla kod predsjednika skupštine, to smo prosledili, ja sam Drago rekao, prosleđujemo Kancelariji za lokalni i ekonomski razvoj, neka momci daju svoje mišljenje, da vidimo ko je ozbiljan, ko je neozbiljan. I u krajnjoj liniji oko čega će biti reči sa svakim potencijalnim investitorom, jeste interes lokalne sredine. To je ono što nas interesuje. Šta lokalne sredine i mehanizam kontrole. Već sam svima i u direktnim razgovorima spomenuo da moraju da imaju bankarsku garanciju. Vidim da nekima to nije problem, nekim drugima im je čudno što im to tražim, ali jednostavno ja moram da zaštitim interes opštine i sebe pre svega moralno. To su te takozvane brownfield investicije. Tako je. Dobro, pomenuli ste to.
Šta još, čisto generalno, pa će vladice konkretno, kad je u pitanju budžet, na koju stranu pokušat ćete to, šta još od, vi imate započetih projekata koje treba da zaokružite, šta sa kulturom, šta sport, šta zdravstvo, kako ćete to da... Samo mi dajte uopštene stvari, pa ćemo malo... Ne, daću vam ovako, evo da malo relaksiramo priču. Ajde. Juče smo razgovarali sa predstavnicima klubova, sportskih klubova na teritoriji opštine i sa predstavnikom Sportskog saveza. Danas će biti, mislim, moj zamenik će danas potpisati ugovore sa balkanskim, sa košarkaškim klubom i ostalim klubovima koji funkcionišu na teritoriji opštine. I mi smo sredstva delili prema pravilniku koji su naši prethodnici usvojili. I naravno, kada je reč o parama, svi su nezadovoljni, svima je malo para. Međutim, jeste oni... ostavili istu cifru kako ima? Naravno da nismo. Naravno da nismo, pa sad kažem, pari smo ludi. Pari smo ludi ako ćemo da radimo rebalans budžeta, ako nam je bitno socijala, trebamo i sportskim klubovima da obezbedimo normalno funkcionisanje. I naravno, ja sam rekao, i sad može neko da bude povređen ili uvređen, mene to ne interesuje. Zadatak, zakonska obaveza lokalne samouprave jeste da finansira najmlađu u sportu, da finansira razvojne kategorije, za seniore, ja se izvinjam koliko budemo imali para. Da. Znam da je balkanski tradicija Dimitrograda, isto kao što je radnički tradicija Pirota. Najmlađe kategorije u balkanskom, počeo od Petlića do juniora, ne kažem i omladinaca, jer omladinci su do 21 godine, a imamo tu granicu od 18, to ćemo da finansiramo i koliko možemo da im obezbedimo što bolje u sve, ne samo u balkanskom, i u svim klubovima. Što se tiče seniora, nažalost, moram budem iskren, bit ćemo restriktivni. Neka se traže sponzori. Tako je. Ko hoće da ima mora, visok rank, on mora, traži par. To mora na komercijalnoj osnovi da funkcioniše, ne postoji ni jedan drugi način. Da li će Balkanski da igra Jelen Superligu ili će da igra Pirotsku opštinsku okružnu ligu, o tom potom, vidjet ćemo, ali jednostavno... Kad dođe investitor u Cile, ako ima ideju, neka uloži. To moraće vremenom da se svi korisnici budžeta nauče da počinju da posluju po tržišnim pravilima. Znači, nema više oslanjanja. Dobro, mi smo na budžetu i okej. Znači, socijala nas ništa više ne zanima. Da li smo, što reče predsednik, u Jelen Superligu ili u okružnu, mi imamo par od budžeta i nas briga da napredujemo i da tražimo, da postižemo rezultate. Znači, jednostavno moraće svi korisnici budžeta da se nauče da ono zašto traže pare, to zarade, znači zasluže. Malo pre smo pričali i o medijima i o mnogo stvarima. Jednostavno, vreme je kada su se svi oslanjali na budžet, moraju polako da zaboravljaju. Naravno, ne govorim za socijalu, socijala je naša obaveza, naravno i privreda je naša obaveza, ali morat ćemo da vidimo šta je realno, a šta nije. Ajmo na konkretno, vi imate direkciju, imate direkciju za izgradnju urbanizma. Tako je, na to sam mislio, imate javno preduzeće, to je sportsko-turistički centar. I imate komunalacko javno preduzeće. To su tri. Da. Kako na njih sad da gledate za dalje? Rekao sam, prvi sastanak sa direktorima je bio da stopiraju one javne nabavke koje nisu hitne, upravo zbog toga što rebalans još uvijek nije završen, i kaže vam, na taj način amortizujete da ne dođete u problem da vam odu neke krupnije javne nabavke i da se jednog trenutka nađete u čudu. Šta nadalje sa njima? Normalno, moraju, pre svega tu mislim na direkciju, moraju ono što su planirali da u narednom periodu preispituju zajedno sa nama, da vidimo šta su prioriteti, da odredimo prioritete i jednostavno budžet od 300 miliona je neodrživ. Za direkciju, znači ukupni budžet opštine od 100 miliona, na direkciju otpada 300 miliona, to... Šta od tih projekata koje je direkcija napisala u tih 300 miliona, šta ćete da ostavite, a šta smatrate nerealno? Ono što ćemo sigurno da ostavimo jeste ulica Georgi Dimitrov, ulica kroz Beleš i kroz... Sad moram da idem u detalje. Kako ne? Naslušaju i Dimitrovad, i u Pirotu, i u Babušnici, i u Filadelfiji, i ne znam gde još. Slobodno pričati. I u Sidniju. I u Sidniju ima. Ima Dimitrovgrađana i Pirotčanaca svuda. Šalim se malo, ali mislim ozbiljno. A ulica Georgi Dimitrov jeste prioritet. Novinar je uvijek potreban detalj. Ulica Georgi Dimitrov jeste prioritet. I zbog samog nasilja Beleš, i zbog sela Željuša, i zbog samog grada. Pogotovo u letnjim mesecima gde imate veliku frekvenciju saobraćaja na autoputu, i onda je mnogo lakše kad bude sređena ulica Georgi Dimitrov kroz Beleš i Željuš. Tamo su radi... Ja kažem da tu priču slušam dugo. Ali ove godine će biti završena ulica Georgi Dimitrov. Evo.
Ma ne morate da kucate, pre nego što ste kucnuli, već ovih dana počinju radovi. Bravo, dobro. Stavljanje prvog asfalta, i to nije samo naša zasluga, to je zasluga i naših prethodnika, međutim napravili su određene greške. Vi ste dobar poznavalac Dimitrovgrada, yes. to je između Beleša i Željuše, tamo imamo problem sa odvodom atmosferskih voda i to projektom nije bilo rešeno. Rešavamo sada, jednostavno tako smo primorani, u saradnji sa nadzornim organom i sa projektantom koji čovjek pristoje na izmenu određenih stvari u projektu, i morat ćemo, to će izazvati i dodatne troškove, ali u razgovorima smo sa koridorima, koji su voljni da nam pomognu, ne da nam pomognu u parama, ali mogu da nam pomognu u određenom materijalu, jeste. Neće se utrošiti mnogo, neka pomognu sigurno. Pa neće se utrošiti mnogo, nadam se da nama neće mnogo ni trebati, da. Postoje, sada vas ne zamaram. Da, dobro. Uštede mogu da postoje na određenim pozicijama, naravno tu mora da postoji saglasnost ministarstva da te uštede budemo iskoristili da rešimo problem odvodnjavanja atmosferskih voda, i to ćemo rešiti tako da će ove godine najmanje prva faza izgradnje ulice Georgije Dimitrov biti završena, i ono što ćemo ove godine sigurno 90% završiti jeste da konačno Dimitrovgrad ima prvu kupališnu sezonu na gradskom bazenu. Da, to će biti. To su prioriteti, već su krenuli, samo da spomenem, radovi u dečjem vrtiću, objektu dečjeg vrtića 8. septembar, objektu Leptirić, tako li? Da. U objektu Leptirić, i to je investicija reda veličine 14 miliona, i Leptirić će biti renoviran ove godine. Dragane, predsjednik se ohladio čaj, ajmo malo vi i ja da pričamo. Ajmo malo gotovo, bravo. Dimitrov je uvijek odvajao sredstva i brinuo o poljoprivredi. Reci mi kakva je to situacija, dakle, kako ćete s poljoprivredom? Kultura je uvijek imala svoje Dimitrovdje, neka se drugi ne naljute, ali ima nekoliko institucija koje su istorijske i po postojanju i po svemu, kapa dole njima. Interesuje me taj deo, kako ćete odnos tu da pravite, i sa Vladicom sam pričao pre neki dan, ja kažem Vladicu s obzirom da se dugo znamo pa tako govorim, sa republičkim poslanikom, oko doma zdravlja, da je tu bilo neki detalj. Ajde o tim stvarima po dva minuta. Znate kako, što se tiče doma zdravlja, ja tu ne bih pričao, jer to je resor i po struci narodnog poslanika, tako da smo se mi u startu dogovorili. Tu ste nešto uradili, to ste vi sa vaše strane. Pa, evo što me interesuje. U toku je, znači... Seoska naselja, kako dopreti do njih, kako zdravstvenu zaštitu organizovati tu, imali tu kako ti ljudi po selima da nabave lekove i tako dalje. Onog što može opština da se pohvali je da smo dobili sredstva iz ministarstva za renoviranje kotlarnice, i to su negde oko 10 miliona iz ministarstva i 4,5 miliona iz... Zahvaljujući Vladici, moram da putem direktu. Ali to je jako bitno. Dobili smo uloga republičkog poslanika u tom smislu. Da. Ne, izvinjavam se, Dragan. To je Vladica uradio kao poverenik Srpske napredne stranke u trenutku kada je bio na listi SNS i još uvek nije bio izabran za narodnog poslanika. Zorana Mihajlović je bila u poseti, ministarskoj poseti bila je u Dimitrovgradu, i tada je obećala da će pomoći izgradnju nove kotlarnice, i to je uradila. Mladić ovako... Da, tako da smo, nauči čovjek, znači, tako da je uspio da šarmira. Da, tako da ćemo vrlo uskoro imati i novu kotlarnicu. U toku je konkurs za izbor novog direktora, pošto je mandat bivšem direktoru istekao, dva mandata, znači nema više prava da se kandiduje, da, Bojan Davidku, tako da će uskoro biti i izabran novi direktor od strane nadzornog i od strane skupštine verifikovan, ali opet kažem, to je opet resor i struka narodnog poslanika. Dobro, ali vaše resor... Što se tiče poljoprivrede... Ne, interesuje me, evo predsjednik me gleda onako baš ozbiljno, izgleda da sam dotako nerv. Interesuje me kako situacija što se sela tiče i zdravstvene zaštite tu. Koliko možete, koliko uspevate da stignete do tih starih ljudi koji žive. Mi imamo aktivnu... Imate li operativu, neku vozila, da, lekare, teren? Mi imamo aktivnu već zdravstvenu zaštitu vezanu za sela, tako da imamo i... Jesi zadovoljni tu, može... Da, naravno. Imamo i seoske ambulante. Do pre nekoliko godina smo čak otvorili i ambulantu u selu Željuši, novu ambulantu gde svi stanovnici tog prigradskog naselja, da kažem sela, mogu i tamo da odu, imaju doktore, kartoni su dole. Normalno, kada su specijalisti u pitanju, doktori, oni moraju da dođu u grad. Ali one, da kažem,
standardne potrebe do lekara mogu da imaju u svom selu. Imamo službu koja posećuje seoske ambulante, govorim za seosku ambulantu Smilovci, Poganovo, znači jednostavno imamo tu, ta operativa već radi dugi niz godina i za sada nemamo zamerke građana na to. Ono što znam da nemate kad je u pitanju dom zdravlja, to je dovoljan broj lekara. To pati cela Srbija, to pati i Pirot i svi ostali, jer država je u ovom trenutku zaustavila zapošljavanje, tako da pretpostavljam da dovoljan broj mladih lekara koji čekaju na posao ili sveukupno dovoljan broj lekara u domu zdravlja nema. Je li prikazao direktor to? Jeste, ali postoji uredba. To znam, to je ovde, to je svuda. To je svuda, postoji uredba o zabrani zapošljavanja, samo ja bi voleo da je vaša konstatacija tačna, da postoji određeni broj ljudi, mladih lekara koji čekaju na zapošljenje. Nije valjda da ne postoji? Pa ne da ne postoji, ljudi nisu spremni da večno čekaju. Ljudi napuste još gore nego što sam pitao. Pa jeste. Ljudi napuste Dimitrovgrad, odu, tako narodski rečeno, trbuhom za kruhom i u 90% slučajeva nikad se više ne vrate. Strašno. Naša ideja bila i moja i Draganova i Vladicina da pokušamo neke ljude da vratimo i već smo pregovore sa nekim ljudima. Ali znate kako, dobit ćete nekome mesto, ne znam, mesto nekog načelnika ili bilo čega, plata 40-50 hiljada, a već radi u nekoj privatnoj firmi u bolje stojećim, tako kažem, gradovima u Srbiji, gdje ima platu 70, 80 ili 100 hiljada dinara, iluzorno je da o bilo čemu pričate. Treba reći da su dimitrovgradski lekari veoma cenjeni u Pirotu, da mnogi od njih imaju svoje ime i prezime, da su, tako da, ne znam da li oni tamo makar obslužuju nekim, imali neki privatni klinika, ambulanti, pa privatna klinika ne postoji. Postojala jedna priča koju ćemo mi priču ugraditi u sledeći rebalans budžeta vezano za dolazak lekara specijalista. Znamo da su u prethodnom... Imate sa Pirotskom bolnicom... Imamo, ali ti odnosi, kao i svi drugi odnosi, moram da budem direktor, sa svima sa kojima smo imali normalne partnerske odnose sa svima je to porušeno. I mi smo sad u jednoj situaciji da kad se ja pojavim kao predsednik opštine, ja se ne pojavljam samo kao Zoran Đurov, nego kao predsednik opštine. Imate ljude na određenim funkcijama koji su sa nekim drugim predsjednikom imali loše iskustvo i sad trebate da objasnite da jednostavno ispravite grešku. Budite uporni. Pa, bit ćemo i ja sam uporan. Dragane, kultura? Kultura je u Dimitrovgradu uvek bila na zavidnom nivou. Imamo bogati kulturni program tokom cele godine. Naravno, kao i... Ljudi dobro rade. Da, ljudi dobro rade. Imaju i biblioteka, veliku... i dom kulture. Da, imaju veliku... imaju veliku i raznovrsnu saradnju sa inostranim, ajde kažem, kulturnim društvima. Sve znamo, Delčuk Igova zovemo, tako da imamo na tasni. Biblioteka nam je ove godine, evo, završili smo i parno grejanje, sad radimo projekat otpornog zida, tu ne znam koliko ste upoznati, gde se nalazi biblioteka. To su infrastrukturni radovi. Izdavaštvo biblioteke je isto aktivno i na dobrom, ajde kažem, na zavidnom nivoju takođe. Ono što ćemo morati da uradimo, to je upravo malo pre predsednik pomenuo, da ćemo morati i njih da naučimo da realnije i skromnije troše sredstva budžeta. Naravno da nećemo mi njih naterati. Nećemo mi njih naterati da oni na uštrb kulture štede, nego na uštrb svog angažovanja. Jednostavno ne mogu tražiti preko leba ono povraću. Uvešće se i to u red. Naravno, moramo opet, kao što smo rekli, da sednemo kada radimo rebalans budžeta i da im prikažemo realno stanje. Znači, ne možete da gurate ruku u kasu, jer ta kasa ima dno. Onog trenutka kada dodirnete dno, onda je već kasno da razmišljate o tome. Što se tiče poljoprivrede i stočarstva, što ste malo pre rekli, ranijih godina se išlo u nabavku i stelnih junica i preko opštine, preko ministarstva. Međutim, ono što je problem je da opština od toga nije videla nikakvu korist. Delile su se junice, ajde da kažem, politički. Hoćeš da glasaš za nas, evo ti junice. Evo ti dve junice. Da, evo ti dve junice i ti si tu završio. I onda šta imamo? Imamo porodice koje su dobile dve junice, imaju mleka za njih, ali nemaju mleka za prodaju. Plan je da, ako radimo nešto na tom polju, radit ćemo da stvaramo mini farme. Kao što su, na primjer, farme od po desetak... Ozbiljno organizovana gazdinstva. Desetak do 20... Koliko je to moguće. Da, koliko je to moguće. I onda ćemo na tom
na tom planu da imamo rezultate zato što će bilo ko ko dođe sa strane da otkupi. Ali imate vi nekoliko primjera dobri tamo? Da, ima, ali više je to išlo na samo angažovanju nego na pomoć od strane opštine. Jasno. Tako da ćemo raditi na tome da neko ko dođe sa strane da otkup mleka biti njemu interesantno da dođe do onog koji ima 10 krava. Jer za onog koji ima 2 krave neće mu biti interesantno, sigurno. Presneće, znak jednakosti između Pirota i Dimitrovgrada je u mnogim stvarima. Jedna od stvari koja je jako bitna, to je ova Stara planina o kojoj stalno pričamo, puna su nam usta, o tome govore i ove gore, ali sve nekako teško odmeče. Mi možemo ovde da pravimo avione, kamione, ali neki naš cilj u razvojni dalje je da pokušamo da stegnemo tu poljoprivredu, da je stočarstvo gore, hajde, da kažem, neka bude na pola kao što je bilo nekada, da Stara planina što se tiče turističke ponude, vidim da su ovi naši počeli, da se tu približavamo, da pravimo zajedničke projekte, taj put gore da se konačno sredi podno Vidliča. Što izlazi na Slavinje. Tako je, da. I da se pokuša na takav način, evo, naše komšije su za peglanu kobasicu, bilo ih je 10.000. 11.000 vozila je prošlo. Pa razmišljamo o tome, o nekim zajedničkim akcijama, o nečemu što će polako omogućavati da se penjamo na tu Staru planinu i što se infrastrukture tiče, ali i nečega što će ostavljati novac. Pirot ima brendove od kojih svaki posle 5 dana kažu nema više, nedostalo. Nemamo ćilime dovoljno, nemamo kačkavalj dovoljno, nemamo peglanu kobasicu dovoljno, a busamo se u grudi, su to naši brendovi. Dakle, da se sistematično je tu približimo jedni drugima i nešto radimo. Evo ako prvo ne postoji znak jednakosti između starijeg i mlađeg brata, između većeg i manjeg. Ali što to je porodica? Ali postoje zajednički interes. Pogotovo region, što ste rekli malo pre, pa šta, region. Upravo da. Tako, postoje zajednički interes. Jer Evropska unija, vraćamo se njoj, postoji zajednički interes. To. Postoji zajednički interes, postoje zajedničko tržište. Imamo, to treba govorite, da govorite pre svega o našim komšijama iz Bugarske koji dolaze vikendom, koji su ovde turisti i trebamo tu ponudu da obogatimo i koliko je moguće više na tome da zaradimo. Tako. Jer to je smisao celog ovog našeg nekog turizma o kojem pričamo. Ja sam juče razgovarao sa radnikom iz Kancelarije za poljoprivredu i ruralni razvoj i ima tu 1000 ideja. Ono što meni interesuje je da sve to bude zasnovano na tržišnom principu. Ne znam, ideja je, ajde ove godine da pokušamo da uložimo u ovo ono selo. Moramo da pokušamo da uložimo, meni se ideja sa ulaganjem u sela, to je granica između Dimitrovgrada i Pirota, sad ne govorim o Staroj planini, između Dimitrovgrada i Pirota prema Poganovskom manastiru, a pre njega je Sukovski manastir koji je na teritoriji opštine Pirot, pa je onda Poganovski manastir koji je na teritoriji opštine Dimitrovgrad. Da. To je znači idealno mesto gde možemo sarađujemo. Generalno u Sofiji, pošto većina turista koji dolazi iz Bugarske su iz Sofije. Da se ne lažemo, jer Sofija je glavni grad, nažalost, i tamo je situacija. I više para ima Sofija nego Slivnica i Dragoman. Tako je. Čak je ta razlika možda i veća nego što je u Srbiji ta kontrast financijska. Kapica je puna petak, subota, nedelja. Kapica i idu prema... I Balkan, kaže vladić. Jeste. Kapica, Balkan i idu prema Poganovskom manastiru, zato što je to poznat verski objekat u Bugarskoj i naravno i Sukovski manastir. Na tom pravcu trebamo da sarađujemo, da vidimo da li možemo da konkurišemo nekim zajedničkim projektom, da vidimo, znam da opština Pirot ima pozitivne iskustva u saradnji sa opštinom Montana iz Republike Bugarske. To je sledeća tema moja. Sa opštinom Montana iz Republike Bugarske i tu mi uvek možemo, tako da kažem, da pripomognemo u zajedničkom, a pre svega normalno u našem interesu. To je naš cilj. Ono što se tiče Stare planine je potpuno ista priča. Kažem vam, bilo je tamo 1000 ideja, ne znam, postoje neke karaule, sve to vojska prodaje i ništa nije sporno. A kad kažem opština da se ne zadužuje kada je u pitanju tekuća likvidnost budžeta. Ali ako je u pitanju investicije, ako je u pitanju može. Nešto što ima opravdanje na duži rok, može. Ali trebamo da imamo nekakvo istraživanje tržišta, da vidimo zbog čega to radimo. A lako je imati ideju i put u pakao je popločan dobrim namerama. Nažalost, to je tako. Moramo tržišno, opština ne može tržišno da se ponaša, ali kada radi neku investiciju, kad ideja da se kupi cele, to je bila ideja mog prethodnika, mi smo prihvatili, jeste, postoji nekakva šansa, ali trebalo je u startu da bude jasno i mom prethodniku,
Znači, trebao je da ima jasnu ideju, da ima predugovor sa potencijalnim investitorom, pa da kaže, ukoliko vi kupite cile, ja dolazim tamo po tim i tim uslovima, a ono što trebam da ja ispunim je to, to i to. Mi smo sad kupili cile, sve je to u redu. Ja se nadam se da ćemo napraviti neku pozitivnu priču, ali neozbiljno. Znači, kupujete nešto, onda kažete, pa dobro, nije loš u samom centru grada, nećemo da dozvolimo da tamo bude džungla. Pa mislim, postoje zakoni koji to mogu da regulišu i možemo da okosimo, ne moramo kupimo celu fabriku. Ali dobro, rešit ćemo cile. Govorit ćemo, razgovarat ćemo, ja se nadam, sa predstavnicima opštine Pirot i vezano za Staru planinu, da vidimo da sa određenim zajedničkim projektima konkurišemo tamo gde može. Znam da opština Pirot ima više iskustva i to je normalno. Mi smo tu, ako smo njima interesanti, ja nadam se da jesmo, da pomognemo, da si neki naš interes... Vi ste lepo rekli, interes će spojiti sve. Tako je. Drag gospoda, moj problem, kad dođe ovako interesantni ljudi, sagovornici, moj problem je vreme. Jer me provocirate... Ne, provocirate me da vas mnogo pitam, jer imate dosta odgovora, a ova proklata sekundara brzo ide. Tako da ću morati sad da onako telegrafski neko pitanje postavim, ako su značajna. Zakon o lokalnoj samoupravi, predsednik Vasić je bio na naledu tamo na jednom sastanku, dosta toga je rečeno, znaće se u buduće koliko mogu da se zaposle, sve će to važiti sad i za javna preduzeća, i za škole i tako dalje, presavinje tabak. Kakva je situacija kod vas kad je to u pitanju, gledajući napred? Možete da vam ja odgovorim? Ajde. Iskreno da vam kažem, Sve jedno. Iskreno da vam kažem, ne znam. Jeste kako... zabrinuti? Nisam zabrinut, zato što radnika u opštinskoj upravi, ponavljam, u opštinskoj upravi nemamo viškove, nemamo viška ni kod indirektnih i direktnih korisnika budžeta. Komunalac koliko toliko funkcioniše, ne pravi gubitke, to je sigurno. Nemamo viška. U okvirima smo, nekakvim normalnim okvirima, od 15 radnika na 1000 stanovnika, mi smo ispod tog broja, tako da nemamo viška radnika u ovom trenutku. E, vidjet ćemo o tom potom, vidjet ćemo kakvi će, ne samo zakon o lokalnoj samoupravi, verovatno će još određeni podzakonski akti regulisati tu oblast, vidjet ćemo. Bože moj, mi ćemo se... Sad će prebrojavati i vrtići ulaze u to, ne znam da li ste čitali. Brojali smo i vrtići. Da, tako. Brojali smo i vrtići. Sad, evo, sad ću onako lokal patriotski da kažem. Pitao sam sve vaše kolege. I u Pirotu, evo i kod vas, evo i u Babušnici. Nemamo problem. Problem je gore, ali se onda problem internacionalizuje i onda kad oni krenu, onda krenu svuda. Te ne znam, 6%, te ne znam, skinut će vam toliko. 6,5%. Da, i tako dalje, i tako dalje. I onda krivi ni dužni odnesemo ga svi. Da, u taj problem su ušle druge opštine koje su, nego opet, nije vezano samo Beograd. Taj problem imaju, na primjer, Prokuplje, opština okrug Leskovac ima taj problem veliki, jer tamo su ne dva puta, nego tri ili četiri puta više zapošljenih nego što će da propiše zakon o lokalnoj samoupravi koji će biti sada na snazi. Tako da, generalno, kao što ste sami rekli, stvorena je jedna slika da su sve opštine sa viškom, što nije tačno. Evo, opština Dimitrov, da, evo, od vas čujem i druge opštine u okrugu nemaju taj problem. Jednostavno, generalna slika je sklopljena zato što neke opštine imaju i po četiri puta više zapošljenih. Mi na svu sreću, ili ja kažem nesreću, a opet ne mogu kažem ni sreća, nesreća, nemamo taj problem. Ali imate odliva, ali... ne možete zaposliti. Da, recimo, tako je. Jednostavno, normalno funkcionisanje, i Dragan zna, imamo problema sa nekim normalnim funkcionisanjem opštinske uprave. Da. Pa mi smo zatekli tamo radnike iz nevladinih organizacija. A budžeti nevladnih organizacija trošeni nenamenski, moramo da prekinemo, raskinemo nekakve, da ne kažem, besmislene sporazume između opštine i nevladine organizacije o angažovanju pet ili šest radnika, to je direktno kršenje uredbe o zabrani zapošljavanja, kriminal kompletni. A onda uđete u problem da ne možete da zaposlite, niti možete da angažujete, ne mogu da angažujem čovjek iz komunalca da dođe da radi u opštinskoj upravi, ne mogu da zaposlim. Pa neozbiljno, nemamo rešenje. Recite mi, u veliku se priča, mi smo pitali i ove naše ovde, Zorana Mihajlović je udarila pesnicom o 128 dana, jeste spremni za ove dozvole, zakon o planiranju i izgradnje? Pa vidjet ćemo. Gospođa Mihajlović, dobro, to je tako, malo energični stil gospođa Mihajlović, ja generalno pozdravim to, baš udarila 28 dana. Dobro, meni se sviđa to, da. Dobro, generalno i meni se politika... U Srbiji treba
malo udariti po džepu i upozoriti, opomenuti da bi se neki probudili. Pogotovo ovi koji su u administraciji, izvinite, u birokratiji. Ma moći će, gledajte. Ispod stola imaju pržena jaja, kuvana jaja. Nema, toga ne kod nas nema. Nemamo ni pržena, ni kuvana jaja, nemamo ni šušenicu, ni peglanu kobasicu. Pa onda po sat vremena idu na doručak i tako. Ne idu. I to vam odgovorno tvrdim da ne idu. Mi smo skrenuli pažnju, niti idu na doručak sat vremena. Ruku pod ruku žena gledaju izlog između 9 i 10. Ne idu ni na Facebook. Šalimo se. Znači, 28 dana, to za Dimitrovgrad, realno govoreći, neće biti problem. Znate u čemu je problem? To je isto pitanje bilo sinoć od vaše koleginice iz radio televizije Caribrod. Da li ćemo imati problema da za 28 dana dobijemo građevinsku dozvolu? Moj odgovor je bio: samo vi podnesite zahtev, krenite da gradite, nemojte da se sekirate. Kaže Vlada Vlasić, neka dođe investitor i samo, a mi ćemo da spremimo. Upravo tako, pa Vlada, možda mu se i dogodi neki malo veći problem, nama nažalost mnogo teže. isti je problem, generalizovan je problem isto kao sa brojem zapošljenih u lokalnim samoupravama. Problem izdavanja dozvola je u velikim gradovima. Tamo je administracija veoma spora, veoma velika. I više zahteva, naravno. I tu je nastao taj problem, ali opet, kao što smo malo rekli, taj problem se generalizuje i na ostale opštine. Ali mi da se spremimo, dakle znamo. Znači, mi smo spremni. Možda pohrle. Kod nas, što je rekao predsednik, dođite, dajte vi, pokažite interesovanje za gradnju. Mi ćemo sve da spremimo i za 5 dana, ne za 28 dana. Za 2,8 dana bude sve spremno, samo vi dođite, gradite. Ako treba, danonoćno ćemo da radimo, nećemo ići kući, ali ta dozvola će biti na stolu u potrebnom vremenu. I posljednje pitanje ima još, ali ostavljamo za sljedeći put kada dođete. Nismo govorili jako bitno o projektima sa ministarstvima. Imali ste neke započete, sa nekima se vaši prethodnici hvalili kako je bilo dobro. Sećam se, Veli Nikola mi je stalno govorio kako sa vodoprivrednom zajednicom imate dobru saradnju, pa ste nešto od tuda izvlačili. Dakle, sasvim kratko mi recite, kako je situacija što se tiče projekata ministarstva i kako je situacija, spremate se, pretpostavljam, za konkurs prekogranične saradnje. Tu će se timski nastupati, evo, hajde. Evo ovako, što se tiče tih projekata ka ministarstvima, bivše rukovodstvo nije imalo nijedan projekat. Jedini projekat koji je odrađen... Dakle, za projekte ne brinite, nema projekata. Da, projekt, što se tiče vodoprivredne zajednice, to jeste tako. Međutim, taj projekat je krenuo, ako se ne varam, ispravite me, iz vremena kada je predsednik opštine bio dr. Lajica Dimitrov. Tako je. I tada je, još tada krenuo taj projekat, evo za ovu godinu su 20 miliona predviđenih za sanaciju prvog dela Nišave koji ulazi, znači gde Nišava, tačnije Ginska, ulazi iz Republike Bugarske, znači sanacija kod sela Gradinja, i to je jedini projekat sa koje bivše rukovodstvo imalo sa ministarstvima. Drugi projekat je obezbedio opet dr. Lajica Dimitrov, još nije bio ni poslanik, to je malo pre što smo rekli projekat oko renoviranja kotlarnice u Domu zdravlja, i to su jedine dva projekta koje je naše bivše rukovodstvo imalo sa ministarstvima. Nažalost, nije ni ta transgranična saradnja uopšte živjela u tom bivšem... Pirot ima dobro. Mi smo, evo, znači, mjesec i pol dana, koliko smo na vlasti, nova garnitura, mi smo već sklopili dogovore, pozvali smo i opštinu Montanu da dođe na goste, sklopili smo i sa dogovori sa Etropole, sa Bankijom, Evo, Čiprovci sutra dolaze u Babušnicu. U najveće radimo, znači, na dogovoru oko zajedničkih nastupa, transgranične saradnje. Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj sada dolazi do izražaja. Ranijih godina je bila pomerena u jednom ćošku, što je rekao predsednik. E sada oni dolaze do svog izražaja i radit će ono za što su i plaćeni. Neće pisati i prevoditi tekstove sa srpskog na bugarskog, nego i raditi projekte koji su vezani i bitni za opštinu. Nadamo se da ćemo na tu kartu da puno toga obezbedimo dobro za Dimitrovgrad, na tu transgraničnu saradnju, kao što, na primjer, evo, opština Bela Palanka obezbedila svoj sportski centar sa bazenom, sa teniskim terenima. Taj projekat je oko 600.000 evra. Tako da ćemo vrlo brzo izaći i sa konkretnim predlozima. Tražimo ozbiljne partnere u Bugarskoj za tu transgraničnu saradnju. Imamo dobre projekte, imamo dobre ideje i vrlo brzo će to pokazati rezultate. Ono što je najbitnije,
da ćemo se mi hvaliti tek onog trenutka kada to budemo i napravili. Nećemo pričati, evo ih investitori na granici sa 10 miliona evra, evo samo što nisu došli, evo tu su radna mesta, samo to. Ne, mi ćemo pričati kada prerežemo vrpcu i kada počne proizvodnja. Ali skoći. Treba spremati projekte i ponuditi Bugarima i sa njima tražiti zajednička rešenja, za, a to će se uskoro dogoditi. Ostalom, ne, postoje, upravo Dragan nam je rekao, postoje spremna projektno-tehnička dokumentacija za određene infrastrukturne tako projekte. Tako da može odmah se krene. Jeste, postoje, ali da vidimo koji su uslovi konkursa, da vidimo šta će to finansirati. Da, dobro, o tome ćemo sledeći put. Dobro, predstavljamo za kraj nekoliko rečenica, obično to, tako završavamo. Nekoliko rečenica posle sat i 10 minuta razgovora mislim da je suvišno. Ja bih se vama zahvalio svim vašim slušaocima i gledaocima. I gledaocima, izvinjavam se, naravno, i gledaocima. Mi smo multimedijalni. Najtoplije vas pozdravljam i nadam se da ćemo uskoro ponovno da se vidimo. Upravo tako, sa još konkretnijim informacijama oko toga koliko ćete para imati u kućnom budžetu da možete da radite. U kućnom, opštinskom, ne pa, postoji to, više odnos kao prema kućnom budžetu. Ne, ja to parafraziram u smislu jedna porodica koja planira racionalno troškove u opštinskom budžetu. Mnogo vam hvala, želim vam uspeh. Imate posla, ne znam da li sam vam prekoračio malo vreme. Zvali su vas još jedan pirotski medij, koliko sam razumeo, ali dobro, to ćete sledeći put. Ovo je glavnije. Čim ste ovde bili, rešili ste problem. Šalu nastru. Mnogo vam hvala, želim svako dobro. Mladi ljudi treba da imaju svoj prostor i treba im omogućiti da rade. Neka vam je sa srećom. Hvala.